Aha, aha. Evo, igra se sa svojom sirenom, morska sirena. Ovo je toliko lepo i toliko će im trebati. Sve ste im dali, sve ću da razvuku. Super. Mislim, ovo ne treba da se daješ. Dala sam mi žutu. Staviš na patos, stavi na patos i onda pritisni ono dugme. Znaš, Saša, nema potrebe da im se snalazi. Stavi na patos, ajde. Sad pritisneš dugme. Saša, šta je ovo? Evo ga, ajde. Ne znam, to je neki sendvič, ne znam čiji. To je vjerojatno Nemanja nije pojeo. Da, Nemanja nije dao da... Nije pojeo, nije pojeo. Nije pojeo. Ne može upališ. Čekaj, ako ga staviš dole, na patos, ovako, i pritisneš ga sada. Aj, čekaj sad. Evo ga. Aha. Daca. I srce moje. Evo, sestica ti kupila tu. Da. Siren. Ja samo zvonim. A zvoniš? Šta je ovo? On ima bateriju. Aha. On ima baterije. Ima baterija, aha. Sustala. Saša, vidi, ali ovo lampa, šta je ovo Saša? To je nešto što svetli, kaže.